Добър ден, драги приятели! Ево нас по еподанно викенд прошарано. Мало е прошарано на облаците, но стори тамо напред мало више, оделе сме се отборовање. И путили сме се към Белградском аеродромом Никола Тесла. Тамо е сад, шо е трајо ни радо и било е чудно за прилазак. Они кои су искусили, оно су се чешкали по глави дрво чему ово служи нека, мислим. Рано је оно било једноставно, приђеш и стовариш путнике или покупиш путнике, а сад су било што за комплекувано. Али валја ће то, док се не отвори тај паркинг, конечно, пројеће као пути. Али код оних већини других аеродрома на свету, може задржавање 15, да беше 15 минута бесплатно, па drugom prstenu se plaća pa se ne tako da ajde da vidim da ćemo doživjeti i to. A inače dodali su nove terminale, celo jedno krilo su praktično osposobili. Sad ima da se pešači ako ste na poslednjem terminalu kao što se kod nas desilo prošli put, onda ima baš da se pešači fino kroz onaj hodnik. Znači tamo gde je bila ona, ajde da kažem, ona pušačka zona, ona sobica, a tu je bio možda samo još jedan, dva terminala ranije, a sad su to produžili. I sad je ona radarska kontrola i takođe malo drugačije se prolazi, sad više nema na ulazku na gate, na svakom ulazku dodatna radarska kontrola, prtljagan, ručnog, nego kao i na većini aerodroma svi prođu na početku i posle više nema kad se uđe u onu zonu free shopa i nadalje posle nema više tih ručnog prtljaga i ono šta imate po džepovi i skidanje kajša i to satova i slično. E sad, šta se ovde dešava? Sava centar se renovira, to smo pričali, ali sad su zatvorili ovo što je bilo ova rupa, ostali kako mi sad ta dobro delo, bili su oni prozori skroz ovako. Sad već malo to bolje delo, ali mislim da će oni tu, vjerojatno bi ove lajsne trebali isto sada se srede da svuda budu ove nove ili makar da se ušmirali, pa će to dati novo bolji sjaj. Trenutno kako izgleda nije velika neka promjena u odnosu na ono što je bilo. I sad gužva iz nekog razloga. Dobro, lepi je dan, pa su se ratno ljudi mogu za ovom putu i ljude. Trenutno je tačno podne. Stoji.
će Partizan izgubi drugu utakmicu, dobro, jeste, to se igralo se u toj nekoj čudnoj atmosferi zbog žalosti i tako dalje. Ja sam bio odlučio da ne gledam, jer kao treću koju sam gledao su izgubili, bore koje ne, koje da ne gledam, da bi dobili, pošto prve dve nisam gledao, dobili su. Ali nije to pomoglo, da nije bilo to upute, prvo nešto drugo. Međutim,
mestima gde se ljudi znaju. Te službenici opštine su već manje više znali sa kim ko žive u domaćinstvu, tako da to možda nije bilo prostor za preveliku mobilizaciju. U drugim zemljama je to organizovano drugačije, ovde znači u Srbiji studenti koji su iz Beograda, sa ove šire teritorije grada, uključuju se tamo i Mladenovac, nisu mogli da dobiju ovo mesto, nisu bili uopšte eligible, što bi se rekli. A u drugim zemljama je to bilo drugačije, a i dobra cena tog studentskog smeštaja je stvarno bila smešna, to je malte ne se nije osjećalo. Koliko da ima neku malu stipendijicu, ne mogu to da pokrije i smeštaj i hranu, i to je bilo korektno organizovano. Kad sam išao u Nemačku, na primjer, na neku razmenu studenta, tamo je drugačije, tamo je, ako ste iz tog mesta, možete da imate sobu u domu, s tim što su cene već znatno bliže